Otišla sam kod Milice i tražila joj. Pijana Dalila javno obelodanila detalje svog ugovora. Zadrugarka prekršila najstrožije pravilo i izgovorila cifru. Dalila Dragojević i Filip Car se svakog utorka na žurci malo opuste i popiju, a onda se dešavaju nepredviđeni razgovori kao što je upravo ovaj. Dalila Dragojević i Filip Car su i noćas izgubili pare na kocki, a onda je Dragojevićka otkrila ono što nije smela. Tačnije, detalje svog ugovora. Produkcijo, donesite mi papir da potpišem da ću dati sve svoje honorare ako se ovaj čovjek ne bude ponašao onako svakog utorka do kraja realitija. Ne možeš, znam da ne možeš, ja to mogu potpisati, vikala je Dalila, a onda ju je car rekao da ga je iznervirala jer je želela da ide da spava. Usred žurke. Ja nikad nisam htjela da idem da spavam. Znaš li ti da sam ja, kada sam otišla kod Milice Mitrović da potpišem ugovor za zadrugu 5, tražila da mi daju novac za žurku da imam. Nisam puno tražila, ti znaš koliko. Počela je Dalila da otkriva detalje. Znam, 1000 dinara imaš po žurki. Potvrdio je car. Tako je, 1000 dinara sam tražila, a onda mi je rečeno da oni znaju ko je prisutan na svakoj žurci i koliko doprinosim, rekla je ona, a ceo snimak pogledajte.